Ама добре сте, добре сте. Добро вече. Как си? Добро. Там будете любите. Radna akcija ove nedelje odlazi u Smederevo, u dom porodice Jeftić, koja hladne zimske dane dočekuje u teškim uslovima. Nemaština i splet nesrećnih okolnosti sasvim su dovoljni da zaustave normalan životni tok i radosti u njemu. Dame i gospodo, mi smo tu da pokušamo da okrenemo stvari ka svetljoj budućnosti. Porodici Jeftić smo svakako potrebni. Osim zdravlja i ljubavi, za sreću je neophodan i životni prostor u kome članovi porodice mogu da se posvete jedni drugima. Pa ja... Tročlanoj porodici Jeftić, koju čine majka Persa, sin Nenad i ćerka Nataša, potreban je nov dom. Hajde, Smajton, hajde, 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 hajde. Nemamo finansijski da nešto priuštim u dobar život moje deci. Volao bi da moja Nataša ima svoju sobicu i da mi ne kaže sramota me drugarice da mi dođu, nemam uslove. Svoje tinejdžerske dane Nataša provodi u hladnoj sobi, u kojoj praktično nema dnevnog svetla. Stidim se zato što mi je soba puna vlage, polomljeni su ormari, hladno je. Jednostavno, ne želim da iko gleda u kakvim uslovima živi. Evo vam čuvaj ovdje ti. Ne pogoda. Celu kuću greje jedna jedina peć stara 30 godina. I zidovi su hladni, nema izolacija, beton, nemalterisano. Perem na ruke, nema mašinu, pokvarila se mašina. Dva puta sam popravila, to znači majstor kaže da se to baci, morate novo i ja perem na ruke. Pa strahom od toga da ne nastavimo da živimo ovako ako živimo ovaj. Gde je rezultat? 2-1. Trebali smo da krećemo, sve je bilo normalno, dok nije on krenuo na posao. Te kobne večeri 2005. godine, Gojko je poginuo na železnici, gde je radio kao manevrista. Htjela sam jednostavno za njim dati. Nisam htjela da ga pusti. Na terasu gore sedim, ima stolčić koji pijemo kafu, ja i Gojko. I onda očekujem da čujem sirenu lokomotive. On svirne ne znam koliko puta njoj da zna, ako ona zna da, ovaj, da će on da ostane na poznu, to jest na probu pa toj, i da neće skoro da se vrati kući. Tog dana se nije čulo ništa. Nikakav znak nisam. Gojkov život okončan je na radnom mestu zahvaljujući kome je izdržavao svoju porodicu. Njegovi najbliži su iznenada ostavljeni u neverici koja ne popušta ni posle 7 godina. Gubitak oca i supruga ostavio je nesagledive posledice na porodicu Jeftić. Jednostavno otišao tako lako. Nisam imala vremena ni da ga upoznam. Ništa. Sve toko brzo prošlo. Persa i Gojko su bili nerazdvojni od rane mladosti, a njihov sin Nenad žali što nije imao više vremena da upozna svog oca. Bilo je stvari koje sam hteo da mu kažem i da ga pitam. I to su neke lične stvari. Na što bi otac sam trebalo da priču. Pa bravo, 3 poene, tu ide Boris. Hvala vam. Ali nije bilo prilike. Uf, žao mi je, kratelje. Zolite. Hajde. Posle Gojkove smrti, izdržavanje porodice postalo je znatno teže.